Tak, prijatelji, ljubitelji pozorišne umjetnosti, ovo pozorišta koje je u istoriji bilo stup kulture srpskog naroda. Drago mi je da mogu da vas pozdravim sa ovog mesta, sa ovog svetog mesta, iz hrama kulture. Da. I da vam obećam da ću se svim silama boriti da pozorište dobije zasluženo poštovanje koje do sada, nažalost, nije imao. Zato, dragi prijatelji, ako na predstojećim izborima dobijem većinu, a to je po svim anketama apsolutno izvesno, obećavam da će mi kultura biti na prvom mestu, a pozorište posebno svetinja! Kaže naš narod, Bog na nebu, kum na zemlji. A ja kažem, Bog na nebu, teatar na zemlji, jer moj kum nije vredan Bog. Dragi prijatelji, kao što znate, ja vas do sada nikada nisam izneverio, a neću i ovoga puta. Zato vam čvrsto obećavam da ću se boriti da kultura i umetnost dobiju zasluženo poštovanje. A ako to ne uradim, ne moram na vlasti da ostanem ni dva dana. Ili će u ovoj zemlji biti kulture i umetnosti, ili mene neće biti. Neće biti! Biti ili ne biti! Mora da